razmišljajući tako, ugleda smo na jednu visoravni nedaleko od staze mladog vojnika kako leži okruženo na snegu. Dokumentarni film lirskog naslova Nebo pamti, spomenici ostaju, priča priču o srpskom vojniku iz Prvog svetskog rata, Milojku Kostiću iz Kaonika, o kome familija ništa nije znala 104 godine. Autor, Dragoslav Gogić, kaže da su na dokumentarnom filmu radili 3 meseca. O filmu se radi o Milojku Kostiću, našem čoveku iz Kaonika, o kome familija nije znala 104 godine. On je prošao Golgotu Albanije i sahranjen je u Saint-Mandrieu kod Tulona, zapravo umro je u bolnici u Tulonu i o njemu, znači, familija nije znala 104 godine. Pronašli su njegov grob, njegov potomak Zoran Kostić je tražio po arhivama, uspeo je da dođe do podataka i tako da smo mi tim tragom krenuli. Otprilike smo radili 3 meseca, proučavali, imamo istoričara koji nam je bio podrška, autorske muzika u filmu, projekat traje pola sata i zapravo kroz Milojka Kostića mi smo želi da prikažemo veliki rat, da podelimo sa gledocima tu emociju. Koautor filma Bratislav Kostić kaže da svi treba da budemo vrlo emotivni kada su naši preci u pitanju. To nisu tek neki preci, svi mi imamo pradede, dede, ali ovakve, ja se izvinjavam, mora da mi se oda posebno priznanje. Da li smo mi to uspjeli filmom, to je druga stvar. Imali smo jaku volju da ih ne obrukamo. Tema nije laka, radi se o groblju od pre 100 godina. Jer tako, to je na neki način teško uraditi, a da bude zanimljivo publici. Pa smo se potrudili da malo razigramo to. Da li smo uspjeli, vidjet ćete. Život filma, on treba da na neki način nas podsjeti na nešto. Ima više neki edukativni smisao nego to što smo mi želi da se izrazimo, pa ponekad to bude i umetnički ili ne. Praunuk Milojka Kostića, Zoran Kostić, slučajno je saznao za svog pretka. U dnevnim novinama se pojavio članak o 22 zaboravljena groba na groblju Saint-Mandrieu u blizini Tulona. Dali su spisak i ja sam na tom spisku prepoznao pradedino ime i prezime. Posle nekog vremena je bila emisija na televiziji gde je gost bila naša Vranjanka, žena iz Vranja koja živi godinama u Francuskoj i koja već duže vremena obilazi, posećuje groblje i pokušava da nađe nekog od potomaka. Pošto sve ništa nije bilo slučajno, kontaktirao sam je, ona me je pozvala da dođem na proslavu Vidovdana prošle godine i to je moj prvi odlazak i poseta pradedinom grobu posle 104 godine, znači ja sam prvi potomak. Možete zamisliti kako izgleda kada posle 104 godina se pojavite negde i budete, pronađete nešto što porodica nikada nije uspela da sazna gde su i kako su završili. Pošto je pradeda sa sinom Boškom otišao u rat, ni o jednom ni o drugom ništa nisu znali. Kada sam otišao i kada sam im pokazao fotografije i snimke šta se tamo dešavalo, onda je bilo nekako smirenje u porodici jer smo ipak uspeli da saznamo šta i kako se desilo. On je bolovao u vojnoj bolnici u Tulonu, kad je preminuo preselili su ga, odnosno sahranili na groblje i onda sad bar nešto više znamo. Milojko Kostić bio je vodnik druge čete 12. pešadijskog puka Car Lazar. Na vojničkom groblju u Saint-Mandrieu, na 12 km od Tulona u Francuskoj, leže posmrtni ostaci 22 srpskih heroja iz Velikog rata. Tekst za dokumentarni film Nebo pamti, spomenici ostaju pisao je Dragoslav Gogić. Za kameru i montažu bio je zadužen Bratislav Kostić, a muziku je pisao Nikola Popović.